Ja ne znam ko je ovde zadovoljan, ko je tužan. 4-4, imali su vojstvo, okrenuli ste vi, oni su pobili, mi smo izjednačili, na kraju vidim da oni izlaze tužni, a i vi niste zadovoljni. Derbi, mi smo ovu utakmicu najavljivali ovo cijele nedelje, znali smo šta nas očekuje, bez obzira domaći teren, znali smo da ovaj, se ekipa Jastrebca dobro pripremala u ovom zimskom pripremnom periodu, da kažem, naravno to nije opravdanje i mi smo se pripremali. Veliki rad kod Dragiše Trojanovića, trenera i igrača te ekipe. Pružili su jednu izvanrednu partiju ovde, imali su vodstvo i sami ste videli, po ko zna koji put da napomenem, izvukli smo se na domaćem terenu sa ovog petog igrača, urodilo je to plodom, više puta ponavljam, jeste derbi opet, ja kažem, i bi moglo, imalo još prostora, barem u našim redovima, ali opet, eto, šta je tu je, 4-4, bodovna razlika se neće smanjiti, ostaje isto, tako da idemo dalje, pa ja se nadam da ćemo negde iskupiti ovaj nerešeni rezultat. Dobro, ali čak mislim da ste imali priliku da ste malo mirniji bili da osvojite vodu. Naravno, vidjelo se, da kažem, malo kod naših pojedinih igrača u pojedinim odsudnim momentima, gubljenje snage, opet sve se to odrazilo, rad, nedovoljni treninzi, ja sve to znam, ali opet ja sam pokušao da izvučem neki maksimum i sve ove igrače koji su bili danas na raspolaganju, tako da 4-4, nerešeno, idemo dalje, dobro je ovo, bitno je da nije poraz, iskupit ćemo se za ovaj nerešeni rezultat i vratit ćemo ovu podršku. Neko će da vrati ovaj rezultat.